Jeste, da li smo svesni šta mi zapravo imamo, koliko dobre zemlje imamo, koliko izvora i reka imamo, koliko još uvek zdrave hrane imamo. Jesmo li svesni da mnoge druge zemlje to nemaju, one žude za tim i zavide nam. Budimo pametni, sačuvajmo to što imamo. Čuvajte svoje okućnice, livade, domaćinstva, sačuvajte zemlju na kojoj ste rođeni. Još uvek ovde u našoj zemlji priroda je na našoj strani. Onda ne idite protiv nje. Evo, ja sam u selu Gornje Nedeljice. Jedna za drugom kućom su prazne, traka, što znači obeležava da je to prodato i da više tu nema nikog. Možete zamisliti koliko ovo meni teško pada. Ja 20 godina pričam jedno isto, a to je ljudi, ne napuštajte sela, držite se sela. Pa to je održalo ovaj narod za tolike godine i ovu zemlju. A ono najvrednije što imamo je zapravo na selu. Nisam mislio da ću da mi krenu suza, ali krenuli.